Veliki pozdrav za sve posetioce portala telegraf.rs. Ja sam Jelena Sekulović i večeras vas vodim u stan jednog pevača. Za njega kažu da je najveći zavodnik na estradi. Idemo da to i proverimo. Mi smo i biti ćemo fini. Ljuba Perućica ekskluzivno otvara vrata za sve posetioce portala telegraf.rs. Ćao. Lep ti je stan. Hvala. Mi ne dolazimo prvi put, zato smo praznih ruku, inače znamo za red. Pa znam da znate za red, ali nema veze, drugi put ćete ponovo nešto. Doći ćete ponovo pa ćete nešto donesti. Tako je. Ljubo, ko živi ovde za početak da pitamo? Samo ja. Ja i ja. Jača polovina, lepša? Nema jače, nema lepše. Ja sam na jedan način najlepši. Šalim se, sam živim, nekom je tako najlepši. Mi nećemo da otkrijemo lokaciju zbog fanova. Verujem da te komšiluk dobro zna, je li tako? Zna me komšiluk. Kompletan. Ovo je udaljeno od centra nekih 10 minuta i ti si ovde pronašao svoj mir. Tako je. Ovo je jedan pravi momački stan. Provešćemo vas posle. Ljuba kaže da neće nam dozvoliti da zavirimo baš u svaku prostoriju, ali ja znam da on hoće. Ne može mene da odbije. Za početak da vidite kako izgleda njegova dnevna soba i kuhinja. Hoćeš ti sama, pošto si žensko, da pokazaš kuhinju ili ćeš ja? Dođi, dođi i ti. Evo, dame ovde sve na svom mestu, moram da priznam. I meni je žao što se mi, Ljubo, nismo našli danas negde oko 3 kada si ti spremao ručak. Pa da, ja sam vas zvao ranije da dođete, pošto ja sebi svaki dan moram nešto lepo da skuvam. Prestao sam da jedem po ulici, malo sam pustio stomak od kako jedem pice i pljeskavice, pa onda sam odlučio da definitivno prvo što me kuvanje smiruje, i što prosto mi prija da ja to nešto prčkam po kuhinji. A drugo, uvijek je zdravije kad jedeš ono što si sam napravio i tačno znam šta stavljam kad pravim svoju klopu, tako da tu nema promašaja. Šta si to spremao danas? Danas sam spremao piletinu u nekom pesto sosu sa pavlakom. A je lakše spremati sam za sebe ili kad je tu u gostima neka dama? Pa, lakše je kad spremaš u društvu, normalno. Prvo, brže spremiš, kad pričaš sa nekim, brže ti prođe vreme. A drugo, i lepše se jede kad jedeš sa nekim. Ljuba ima ovde i dve ribice. I moramo da vas upoznamo sa njegovim kućnim ljubimcima. Kako se zove? To su moji drugari Mika i Pera. Inače, Mika i Pera menjaju pol po potrebi. Oni ne moraju tako da se zovu. Znači, Mika i Pera može da budi žensko i muško. Ali svakako tako sam od prvog dana, naravno i šale, nazvao Mika i Pera i oni su tako i ostali. Inače, ovo je morski akvarijum. Oni su onako malo ređi od ovih rečnih. U zadnje vreme su počeli ljudi i te morske da uzimaju. Po meni su interesantniji, jesu teži za održavanje i malo su zahtevniji, ali nekako mi je interesantnije da u kući imam deo mora. Ribice nisu toliko zahtevne. Verovatno jednom mesečno ili koliko ja se baš ne razumem čistiš akvarijum. A da li si možda priželjkivao da imaš psa, mačku? Pa najviše bih volao da imam psa, definitivno. Inače sve životinje mnogo volim, ali psa bih najviše volao da imam. Ali psa trenutno ne mogu da imam zato što živim sam i zato što često nisam tu. A životinju ostaviti samu u stanu, to je katastrofalno. Po psa mislim da bi to bilo užasno. A šta radi Mika i Pera kada tebe nema? Pa Mika i Pera mogu da izdrže par dana da ne jedu ništa. Malo ih izgladnjujem. Ali ako nisam duže tu, onda ostavim ključ komši, pa ih komšija na svakih par dana hrani. Ali Mika i Pera inače se, pošto su... Nisu sami, dvojica su, onda se druže. Pa im ne trebam ja, im dođem ovako ponekad samo da pričamo. Ljubo, znam da imaš sok od zove. I ja ću ovde da sednem i da uživam da vidim kakav si ti to domaćin. Sedi slobodno... Evo ovde ću, tamo dok ja uđem na našu Facebook stranicu da vidim, dragi čitaoci, šta ste vi to sve pisali, šta ja treba da pitam Ljubu. Sad ću ja da ti pomognem da podelimo. E da, moram da pokažem da Ljuba još uvek nije raskitio jelku. Ne znam sad zašto, Ljubo. Ne znam koji jelci ona govori. Pa znaš šta?
Jelku nisam naskitio zato što me malo i mrzi, iskreno. Trebam da pokupim sve ovo, da lepo skinem, da nešto ne slomim. Nekako i volim da je gledam, tako da mi ne smeta. Baš sam se potrudio da to tako lepo izgleda i onda sad, kad bi trebalo da raskitim, bilo bi mi žao. Ali morat ću. Moram da te pitam, kome si ostavio poklon ti ispod jelke ove godine? Kome si ti bio Deda Mraza, ko je tebi bio? Pa, ove godine nisam nikome bio Deda Mraza, pošto ovde nemam kome da ostavim osim samom sebi. Kako kaže oni, sve ostavljam samom sebi. Moj Deda Mraz je bila moja mama i moj tata, koji su ovi, kao i svake godine, uvijek neku sitnicu. Da li je to neka majčica, pidžamica, obično pidžamu neku dobijem, ili ovaj, tako neki dezodorans i ne znam ni ja. Par, uglavnom su to sitnice i to je onako više, što se kaže, onako od srca. Ljubo, ja ću tebe sad zamoliti da uzmeš svoj mobilni telefon. Aha, da, dobro. I da mi pokažeš sve poruke koje imaš u telefonu. Dobro, evo sad ću Jelena. Šalim se. Kaže, Jelena, ja sam najlepša na svetu. E, Ljubo, kad smo već kod tih... Pa dobro, to već znamo. Da podajemo, jel? Tako je. Možeš da ideš slobodno na moju Ajde. Facebook stranicu. I... Ajde. Ja te mi imamo u prijateljima. Stiže? Ne, nemam baš. Nemam te. Čekaj, sad ćemo da vidimo. Znaj gde ušte izlaziš ti online ovde. Čekaj, možda si mi već izašla. A ja vidiš da si izašla. Evo. I sad ćemo mi, eto, tako ide na share. Dobro. Na share. Evo, share. I napiši share post, slobodno. Aha, ajde. Kaži mi, dok, kakve ti sve poruke stižu? Puh, kao izvima svakakve. Čekaj da... Šta je nešto najluđe što ti je neka devojka poslala? Da, kažem, evo. Znači, da znate da sam stvarno uživo. Šta mi je sve... Najluđe nešto što sam dobio. Pa ne znam, dobio sam svašta. Dobio sam i poklone. Kakve? Pa od prišanih igračkica meda, pa do do svačeg nečeg. A kakve su te neke poruke nepristojne ponude? Ili ima nešto da se ti baš iznenadio? Ili ima neka poruka da te obradovala? Pa znaš šta, danas su izgleda devojke malo slobodnije. Neke su slobodnije, neke nisu. Pa uglavnom tako umeju da napišu svašta nešto, da pozovu na neke radnje. Pa pitala si me. I šta im ti onda odgovoriš? Ne, ja te pomno slušam, verujem da zanima sve naše sad, tvoje fanove. I šta im ti odgovoriš? Je bilo nekad da si upoznao neku devojku preko Facebooka ili da te ona prva startovala? Pa upoznao sam devojke, upoznavao sam naravno devojke preko društvenih mreža, to nije ništa danas čudno. Ali na takve poruke baš nisam upoznao, uglavnom samo pročitam. Bliže se dan zaljubljenih. Bliže se dan zaljubljenih. Kako ćeš provesti dan zaljubljenih? Pa, verovatno radno, kao i uvijek. Pošto za dan zaljubljenih obično bude neko gostovanje gde bude puno devojaka i bude zaljubljenih parova i onda mi to lepo pevamo, družimo se, pijemo i tako. Sad ja znam, sad ćemo da vas povedemo da vidite gde spava Ljuba Perućica. I ne, ovde nije spavala. Ali to možeš ali... da delimično pokažeš. Dobro, ali slušaj da kažem, ovde nije spavala Aleksandra Prijović. S obzirom da si ovaj stan kupio to kada moraš, si raskinuo. Da, pominuš. Ne, moram da kažem da je ovo najnoviji stan Ljube Perućice. I... Ne, to je moj jedini stan i prvi stan. To je moja prva nekretnina. Hajde da vidite kako je on to sredio. Hajde Ljubo, hoćeš ti da nam pokažeš? Ja moram priznati sa stilom, sviđaju mi se i boje, sviđaju mi se i slike i ova lampa. I ko ovde uživa? Pa ovde uživam ja. Inače sam ovo sve sređivao za sebe, tako da uglavnom uživam ja najviše. A koliko vremena provedeš ovde ispred ogledala, to me zanima? Ovo gledalo mi služi inače da kad god se spremam za neku emisiju, ili uopšte za bilo šta, onda obavezno upalim svetlo i slikam se. Kogod me prati na Instagramu zna da svoje moje slike su sa ovog ogledala, kad se spremim i kad, onda prosto mi je to mi je provera kako ću to da se slika na TV-u. Tako da mi je to gledalo uglavnom svake nedelje se koristi više puta i najviše se fotografiše. Ja te pratim na društvenim mrežama, pa znam da često iz ovog kreveta ti napraviš neki selfie za dobro jutro.
Ili za laku noć. I Pade. Ljuba obično bude bez majice. A dobro, to ima samo ponekad. I delimično. Kropujemo sliku. A reci mi, šta misliš generalno o tom trendu? Mnogi parovi sa javne scene i ovako kače taj čuveni selfie posle seksa ili selfie za dobro jutro. Jel misliš da to priliči muškarcima? Kako je negde tvoja mišljenja? Ti si javna ličnost i tvoji fanovi verovatno vole to da vide. Ali kad ovako prelistaš Instagram, Pa vidi, kako je tvoje mišljenje? To kako i kakve slike kači? selfie posle seksa nisam kačio, a i da jesam, verovatno je to bio da sam samo ja u kadru i da isto kao da je za dobro jutro ili laku noć, tako da niko nije znao. Ali pa nemam pojma, znaš šta, nemam ništa protiv ako neko drugi se ne stidi da se slika sa nekim u tom izdanju, onda to Ljuba mi je se sasvim nešto okej. postidio, ja znam da on nije stidljiv dečko i da za njega seks nije tabu tema. Pitaju naši gledaoci šta je sa ogledalom na plafonu. Nema. Ogledalo na plafonu trenutno nemam. Ali biće. Biće. Zašto da ne? Evo, iz prve ruke informacija kada budeš ti stavio ogledalo, ne sumnjam ja da će pasti neki selfie. Pa sigurno će pasti selfie. Sigurno je od dole mnogo bolje da se Ja ne znam, ali doći ćemo i to da proverimo. Idemo sada da vidimo kako izgleda kupatilo ovog frajera. Znaš kako sam te najavila? Kako? Rekla sam najveći zavodnik na našoj estradi. Jel znaš da su ti dali tu titulu? Stvarno? Ja znam da su mi dali titulu Bali Bag. Mi znamo i ko ti je dao tu titulu. Znaš i kao mi je dao tu titulu. Šalim se, pa hvala ti. Jel ti prije? Pa prija mi sigurno da mi prija. Mislim, svakom bi muškarcu prijelo da kažu da je zavodnik. Idemo da vidimo gde taj zavodnik se tušira, sprema. Posle ćemo, pošto je ovo dupleks, da zavirimo i šta se sve nalazi kod njega gore na spratu. Ovde su zeleni tonovi u pitanju. Da. Jel si ti zadužen za svaki detalj ovde? Pa ovako je bilo delimično i kad sam došao u ovaj stan, ja sam samo eto po neki detalj dodao ili oduzeo, tako da uglavnom ali sve volim na svoju ruku da sredim. Volim inače da sređem. Koja ti je omiljena boja? Joj, pa ne znam. Zelena je jedna od omiljenih sigurno. Ali nemam, sad, znaš šta, nemam više ono omiljenu boju. Ranije sam, na primjer, voleo, ne znam, plavu samo. A sad prosto volim sve što mi prija oku. A kaži mi, koliko vremena dnevno provedeš ovde? Da li si onaj tipičan muškarac, istuširam se 10 minuta i izjurim, ili ne možeš da namestiš kosu, ne ideš nigde bez pudera, mnoge javne ličnosti preko dana, kaže ja oblecam ako me slikaju paparaci. Pa znaš šta, ne provodim ovde puno vremena. Uglavnom sam i ja ono tipičan muškarac. Istuširam se, uletim ujutro da stavim sočiva, doperem zube, ako treba da namestim frizuru i to je to. Ali to sve inače ne traje nešto predugo. Ne stavljam pudere, kremice, ne lickam se nešto specijalno, tako da inače sam tipičan muškarac. Idemo sada dalje. Napustit ćemo kupatilo Ljube Perućice. Možemo da idemo gore na sprat. Pa ne znam, probaj da se popneš. Ajde ti Ja prvi. prvi, jel? Ajde. Dobro. Pozdravlji, ajde kolega, hoćeš ti prvi? Pozdrav za Milana Dimitrijevića, za Vladicu. Gledaju nas u Tivtu. Da li je ovo soba za relaksaciju? Da, ova soba je inače, dok su Ivan i Bože Ivana i Pepi dok su ovde živeli, oni su ovde spavali. I ovo je bila njihova spavaća soba i za odmor i sve, a ja sam ovde ovu sobu namenio isključivo za uživanciju. Za one koje ne znaju, ovde u ovom stanu živeli su Petar Mitić sa svojom Tako suprugom. je. Oni su sada dobili novog člana porodice i preselili su se, a Tako je. Ljubo je pazario stan. Tako je. Ja sam ovde inače, vidiš da je malo gužva i da nemam dovoljno mesta. Ovde držim i skije i klizaljke i gitare i klavijaturu i svašta nešto. Tako da mi uglavnom ovo mesto dođe za neku relaksaciju, da sviram, da pevam, da se ja isključim iz gužve. Ovo je pravi momački stan.
Jeste. I kaži mi koliko će ti biti teško, na primjer, kada budeš imao devojku, pošto znam da sada nemaš, da je napraviš negde prostora za njene stvari. Kakav si po tom pitanju? Da voliš komfort, da sve bude samo tvoje ili... Pa volim inače da imam puno mesta, ne volim da je skučeno. A sad, naravno, kako kažu ono, kad gosti nisu besni, kuća nije tesna. Tako da, za slučaj da dođe do toga, sigurno da bi napravio mesta. Ali za to treba poprilično da bi se to desilo. Pozdravljaju te evo iz Svilajnca, Požarevca, veliki pozdrav za sve one koji nas gledaju, gde god aste. I evo sad će Ljuba da nam odsvira nešto. Ajde po tvojom izboru. Ajde da odsviramo nešto. Opa! Čekaj samo da nam stavim neki klavir, pošto uglavnom u klavir volim da sviram. S tim što sam malo pre morao da popravljam pedalu, pa čak i to radim. A koliko dugo se baviš sviranjem? Pa znaš šta, muzičku školu sam upisao isto kad i osnovnu, sa 6 godina, sam godinu dana ranije pošao u školu. I pohađao sam nižu muzičku školu, hteo sam i srednju, međutim, pošto je moj rođeni brat stariji je već studirao, kako se zove, u Torontu, klavir, onda je bilo, ovi moji roditelji su bili, jao, nemoj sad i ti da ideš u muzičare, bolje da mi tebe stavimo u gimnaziju, pa ti završi gimnaziju, pa ćemo da vidimo onda kasnije šta ćemo sa tobom. I sad meni je naravno malo krivo što ja nisam završio i srednju muzičku školu, sigurno da bi to bilo na još nekom višem nivou, ali u svakom slučaju, bože, da nam je nestao klavir. U svakom slučaju, eto i dalje, nisam sa tog puta nisam skrenuo i ostao sam na muzici. Moram da te pitam, ovo je uživo program, tako da, da li si od onih da kažeš ja sve znam, ne moram da učim više, čiji savet rado poslušaš ili potražiš savet kad je u pitanju muzika, odabir pesama? Pa znaš šta, muzika je, to je onako, jako je to malo konfuzno, što nije baš tako prosto, sad kad trebaš da izabereš pesmu, ti moraš da slušaš naravno i svoju publiku na prvom mestu, koja prosto... Postoji neka ciljna grupa koja te sluša. Moraš da biraš... Tebe su to devojke? Pa dobro, ima prosto i one dobi od koliko do koliko godina i tako dalje. Ne možeš baš svu publiku da kupiš. Moraš to da gledaš, moraš naravno gledaš da prvi da se ti dobro osjećaš u svojoj pesmi. Jer ako se ti ne osjećaš dobro i ne osjećaš pesmu, ne donosiš je na pravi način, onda to ni publika neće da osjeti. Tako da je jako bitno da je i tekst vezan za pevača i da prosto lepo osjećaš dok pevaš svoju pesmu i kad se sve to poklopi, onda pesma može da bude hit i da to ima nekog smisla. Evo, pitaju te da li mogu da očekuju da snimiš duet sa Stanijom? Pa nisam na tu temu nešto razmišljao, ali ko zna, nikad se ne zna. Možda i to moguće, ne znam stvarno. Kad pravimo duet ti, Dinča i ja, pita Milan Dimitrijević. Pozdrav za našeg druga Milančeta, pa pravit ćemo uskoro, evo možemo već ovog leta da napravimo, pošto inače nas trojica umemo da sednemo i da komponujemo zajedno, tako da može se desiti da lako da napravimo neku pesmu. Hajde da čujemo, hajde da uživamo u muzici Ljube Perucite. Vrlo rado samo da nađem, nešto nam je nestao klavir odavde, ne znam zašto. Jel se bune komšije kad praviš buku? Ne, ne, ne. Ja čak umem jako kasno da sviram, ali naravno tad smanjim da to bude što tiše. I bože da nam je nešto klavir. I onda uglavnom komšije slušaju kroz zidove i onda kad se sretnemo posle na stepeništu, jao kako si lepo pevao i svirao, divne pesme, jao i... Nisam odavno, Pepi tako nam nije često svirao, to sam čak čuo. Možeš stalno da nam sviraš, pa inače volim. I ne znam zašto nam sad nema klavira. Sad ćemo da vidimo zašto ga nema. Nestao nam je klavir odavde. Pitaju da li možemo da čujemo pesmu od Aleksandre Prijović. Nju smo toliko puta slušali da ovaj put ćemo nešto drugo. Našli smo klavir.
Šta ćeš da ti premi svira? Šta god ti želiš. Evo, šta u čemu uživaš ti ovih dana? Šta onako za svoju dušu sviraš kada si sam? Pa, inače su tu uvijek balade. To je Željko Samardžić, to je Saša Matić, naravno. Sve one neke stare pesme koje su uvijek bili hitovi i bit će hitovi još x godina, tako da to, uvijek to sviram za svoju dušu. Ajde, izvoli. Ako dođeš mi ti, ako svratiš, neka bude kao slučajno i nek bude dan. Za bivše ljubavnike noć je teren opasan, na vratima još novim dečkom se pohvali, kaži da srećna si ko nikada, kao prijatelj loš moju sujeti podvali. Daj mi do znanja da se ne nada. Srce mi lomi, dušu razboli, to možeš samo ti, to me ništa ne boli, samo te molim, nemoj me žaliti. Nisam ti prijatelj, ni brat, svoje mi tajne pričaš ti, a mogu ti kad god zatrebat ponovo biti ljubavnik. Nisam ti prijatelj ni brat, a svoje mi tajne pričaš ti, a mogu ti kad god zatrebat ponovo biti ljubavnik. Evo, mnogi su zadovoljni tvojim izborom i ja sam, predivna ljubavna pesma. Da li si emotivac? Jesam, emotivac sam. I sve što mi se dešava u životu, sve nekako prihvatam srcem, a to baš nije dobro. Ali šta ću, takav sam prosto i to ne može da se promeni. Koliko puta do sada ti je bilo slomljeno srce? Pa bilo je puno puta. Ne znam, to ne brojim stvarno. Uglavnom, ružne stvari sve zaboravljam. Neko sam kuo sve što je lepo i sve što je bilo lepo uvijek pamtim, a ono što je ružno, uglavnom sve zaboravim. Tako da, na primjer, ti sad mene naljutiš nešto i ja se sad kao ljucam i za dve nedelje te pozovim i nemam pojma da što sam se naljutio. Pričam najnormalnije. A kakav se ono u svađama, s kim se onako najglasnije svađaš? Prvo to da pitam. S kim se ne postoji osoba sa kojom se ja najglasnije svađam, jer se prosto ne svađam. Svađu mrzim zato što ime mi to kaže, Ljubomir, Ljubimir. Svađu stvarno mrzim, a imam inače i ja granicu i kad puknem onda nebitno ko je, mogu da se izderem na koga god poreda mi je digao pritisak. Dobro, a kada su u pitanju devojke, na primjer, evo ljubavna veza, i kada se posvađate, da li si od onih koji će prvi da pozove, da kaže izvini ili hajde da zaboravimo na svađu, ili si onaj koji uglavnom, se duri? Da, uglavnom sam ja taj koji uvijek ne mogu da izdržim prosto da imam tu negativnu energiju i sa bilo kim prosto i moram da to odmah izgladim odnos i da odmah rešim problem koji postoji. Jednostavno tako funkcionišem i onda ako mene neko ne pozove, pozovem ja i uvijek na lep način. Ej, ajde da vidimo šta je stanje okej, daj da to rešimo odmah. Kažu da se klin klinom izbija. Jel smatraš da je to slučaj kada ti neko slomi srce, da nova devojka, mnogo devojaka, kafana i prijatelji mogu da zaleče slomljeno srce? A pa sigurno da pomaže. Sigurno da Ne znači jel pomaže. Evo, nebitno šta god da te muči u životu, prosto nađeš bilo kakvu. Ja obično, kad me nešto muči, ja pobegnem za klavir. Meni klavir prija. Prija mi društvo, prijaju mi moji prijatelji, dobar film. Tako da uvek nađeš neku zanimaciju, nešto što ti skrene pažnju da ne misliš na to što ti se dešava. Tako da sigurno da i izlasci i devojke i nova devojka i šta god uvijek može da, klin se klinom izbija, može da pomogne. A na što uvijek padneš kada su devojke u pitanje? Koji je to glavni adut koji devojka treba da ima, što prvo primetiš i ne možeš da odoliš? Da li je to lep osmeh, negovana kosa, ali na prvu ono? Na prvu, pa naravno to je neki
To je naravno prelep osmeh i kosa, to si već super rekla. I naravno lice, prosto, ne znam, mislim da je energija u stvari mnogo presudna. Da prosto kad sa nekim se pogledaš u oči prvi put, ako razmeniš to nešto specijalno, da onda može nešto se desi. Ako ne postoji neka energija u samom pogledu i tom kontaktu, onda mislim da onda teško da možeš bilo šta da ostvariš bilo kakvu vezu. A kako znaš da je to to, da sa tom devojkom želiš vezu? Pa jednostavno kad se poklope kockice, kad ti se i fizički svidi i naravno i harizma i da te neko šarmira i da te neko drži pažnju, da jednostavno ti ne bude dosadno ako sa njim provedeš 5 sati i sediš i pričaš ili šta god da radiš. Ako neko počne da ti smeta posle 2 sata, znači da nešto nije u redu. Ako sa nekim ti prija ceo dan, onda je to to. A koliko si ti iskren onda da toj devojci kažeš, slušaj, ja sad ne želim ozbiljnu vezu, meni možda prija da se povremeno viđamo. Uvek Ajde, devojke, javite se da vidimo koliko je sam bio iskren do sada. iskren do bola. Ja ne znam, ja kad mi uvek kažem u startu, ja sa tobom mogu to i to. Ako to tebi prija, super, ako ti to ne odgovara, Bože moj, ima nas milijardu na planeti, pa svaka krpa nađe zakrpu. A je bilo do sada možda neka devojka koja nije tako mirno prihvatila tu tvoju odluku da ti sa njom ne želiš vezu pa Pa da te je naravno. proganjala? Kako je to izgledalo i A kako se da, završilo? nisam ja nikad nešto naletao neke devojke koje me proganjaju, da je to nešto nenormalno. Uglavnom su tu bili devojke koje su isto opuštene totalno kao što sam ja, da su to pozitivni. Uglavnom su sve pozitivni ljudi oko mene, inače. I moji svi prijatelji su isti kao ja, bukvalno. I tako i kažu, kakav si, sa kim si, takav si. Uvijek takve ljude i privlačiš. Tako da su mi uvijek takve devojke i bile, uglavnom, neke pozitivne, nasmejane, opuštene. To je to. A šta kažu devojke? Evo rekli smo šta ti voliš kod devojaka, šta najviše one vole kod tebe? Pa ja mislim da najviše vole, naravno, to što lepo pevam. I osmeh, mislim da je to presudno. I tu naravno to što sam blesav, to sam totalno opičen. Mislim da je to presudno. Pa hajde još malo da uživamo u tvom osmehu i u tvojoj muzici, jel može? Može, može. Jel može nešto od Saše Matića? Pitaju i pozdrav za doktor Šveleta koji nas upravo gleda. A, pozdrav za našeg Šveleta, naravno. Mogu da me ne pozove u neke doktore da se družimo. Nekog Sašu Matića. Evo, može i Deki Matić. Može i to, jel? Čekaj ovako. Šta bi mogli? A ne, znam. Ajde, ovo je sad aktualno. Ne odlazi odmah, ja sam svestan da je kraj. Postajemo jedno drugom stranci. Budi tu večeras, svoju ruku meni daj, jer od sutra na njih idu lanci. Ne odlazi, spusti kofer, sve ti nije tu. Sačekaj, jer sve ti nije stalo. Ponesi i ovu moju dušu ranjenu. Ne odlazi, ostani još malo. Samo ovu noć, bar da plačemo do jutra, želja mi je to, lakše bit će mi sa tobom, da se setimo. Jer nas neće biti sutra, sutra moje sve. Negde odnosiš sa sobom samo ovu noć, bar da plačemo do jutra, želja mi je to, lakše bit će mi sa tobom da se setimo. Jer nas neće biti sutra, sutra moje sve. Negde odnosiš sa sobom.
Hvala, Ljubo. Mi ćemo sada napustiti ovu momočku sobu. Još malo ćemo baciti pogled da vidimo šta sve tu ima. Evo gitara. Znaš da sviraš gitaru? Znam da sviram gitaru. Stvarno? Pa, inače sam gitaru učio onako, što se kaže, samouk. Prosto ajde me... da vidimo kako to zvuči. Pa ovu ne možemo sad, pošto je to električna. Ajde da vidimo. Ovu ne možemo, električna je, ona mora da ima pojačalo, ali... A onda će profesor Milan Dimitrijević koji nas gleda da da svoj sud i ocenu. Joj, pa na šta? Ako će profesor da da ocenu... Mislim da mi sad zavide mnoge devojke. Samo da nađemo trzalicu. Ako će Boga mi Milan da mi da ocenu, onda sam u problemu. Samo da nam da nađem... Trzalicu, i joj, gde sam zagubio trzalicu, nema nam nijedne trzalice. A bez trzalice ne možemo da sviramo. Ajde, Ljubo, nađi. Sad ćemo da radimo. Koliko dugo nisi svirao gitaru? Čekaj, znam gde mi je trzalica, setio sam se. Sad čekajte sekundu. Evo, mi ćemo da vidimo. Ovde su medvedići, verovatno od fanova. Evo da vidite kako je Ljuba izgledao u 7. razredu. 7.2. Ovde su i mnoge nagrade i zahvalnice. Ljubo, koliko stižeš da čitaš knjige? Jel voliš? Znaš šta, zadnji put sam knjigu čitao pre jedno... sramota, pre jedno dve godine. to je... Poslednja koju sam čitao je bila 50 nijansi. Kada smo već kod 50 nijansi, ja moram onda da te pitam kako je tvoje mišljenje o toj knjizi. Evo, očekuje nas nastavak, drugi deo filma i mnoge devojke su se zaljubile u glumca i sve ono što on nudi u tom filmu. Pa znaš šta, meni je knjiga bila fantastična, ja sam je čitao u cugu i čitao sam je dok sam bio na moru i znam da sam, umjesto da se kupam, ja sam provodio cijel dan na plaži i listao stranicu po stranicu, mogu ti kažem da sa filmom nešto nisam bio iskreno oduševljen. Prosto nisu mogli da prenesu ni deo atmosfere iz knjige. Mislim da je knjiga mnogo, mnogo bolja. Inače to stvar uvek kod, kad pokušavaju da prenesu u knjigu, da prosto naprave film, ali... Mislim da je to sa 50 nijansi nije ni približno odnosno na knjigu. Oni kad su najavljivali taj film i tu knjigu, kaže, mnogi parovi će poželjeti da isprobaju neku od tih scena iz svog filma u svojoj spavaćoj sobi. I da li si ti dobio neku ideju kada si pročitao knjigu? Da li si preporučio knjigu nekoj devojci? Pa tada sam bio sa devojkom pa smo čitali zajedno. Nisam isprobao ništa iz knjige, bilo je previše surovo, što se mene tiče, barem. Ćemo da se vratimo na gitaru. Jel si se postideo? Generalno, voliš da pričaš sa drugovima o seksu? Koliko ti je seks tabu tema? Pa, znaš šta, sa drugovima mogu da pričam. Sa tobom baš ne mogu da pričam o tome. Zato nemoj puno da me propitaš, jer nećeš da puno toga saznati. Ja da olakšam posao ljubovim devojkama. Ne brini se ti za devojke, one će same da se snađu. Znači da dođe pa da provere šta si ti to naučio iz te knjige. Eto, devojke, konkurs je otvoren, soba spavaća je za sada prazna. Uživajte u ljubinom sviranju gitare. I pozdrav za profesora gitare. Da, pozdrav za profesora gitare. Inače, u mom sviranju gitare baš ne mogu da uživaju, pošto ja nisam neki majstor na gitari. Ali, i gitara mi inače raštimovana. To je jako veliki problem trenutno. Inače, sad štimujemo na sluh. Moramo malo samo da štimujemo, inače neće imati smisla. Nije mi loš sluh i dalje. Čekaj, šta ćemo? Nešto sam bez ideje večeras, što se tiče pesama. Znam, ajde ovako. Svemo dok ćemo sviramo to. Anđele moj, ne ljuti se, kako sam mogao da znam, da ću te sresti konačno, da i ti nisi samo san,
I zato ne pitaj mene, bolje da ne znaš sve, moj anđele. Anđele moj, radosna li, puno mi toga falilo, to što bi tebe hladilo, mene je samo palilo. I zato ne pitaj mene, bolje da ne znaš sve, moj anđele. Ja svega sam se nagledo, dok tebe nisam ugledo, i svašta sam se naslušao, dok tebe nisam poslušao, al ti si me promenila, dobrotom povredila, da ja sam ostavljao sve, al tebe neću nikad ne, anđele, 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 anđele. Bravo Ljubo, koga si poslednji put nazvao anđele? Kako tepaš, devojci? Pa nikad ne tepaš isto. Mislim da to prosto tepaš kako osjećaš, tako da od kokoškice do srce bebo dušo. Svašta nešto tu ovaj meni pada na pamet. A kako ono zovu tebe? Medo, Kuco, Mico? Pa ne znam, dobio sam i Bubili, i Smeško, i ne znam ni ja, svašta nešto. Mimi. Ne mogu da se setim, ali uvek ima milion nekih nadimaka, tako da svaka veze za sebe. Ajde, mi ćemo malo sad da se uozbiljimo. Ajde. Vratit ćemo se u dnevnu sobu da popijemo sok od Zove. Naravno. I ručak je Ljuba spremio, ali ga je pojao. Kolega, ako ćeš ti za Ljubom, pa ću ja. Evo, Ljubo, izvoli mikrofon, slobodno pričaj ti. Kao u muzeju. Za ručak ste zakasnili, nažalost. Ručak je bio spreman. Ali pošto, što bi rekao Šojić, a pečenje kažu da nije pečenje, a kad se ohladi. Ej, ovo se isto ohladilo i nije više bilo to, tako da drugi put ćete da dođete kad budem pravio nešto sveže. Ali zato mogu da vas ponudim nekom svežom jabukom ili mandarinom. Ili svakom od Zove. Dobre, možda zatekneš liniju, na primer. E, ja sad postajem voditelj. Jelena, molim vas, recite mi. Jel si imao želju nekad da se baviš voditeljstvom? Pa ne znam, nisam nikad razmišljao o tome, ali pričljiv sam, inače komunikativan sam, tako da mislim da, da bih mogao da se snađem u tom poslu. Ali da ti vrati mikrofon, tako jel? Tako je. Ljubo, hajde da za kraj prokomentarišemo razne novinske natpise. Da li si ispratio, znam da jesi, Saša Vidić te nešto pominja u emisiji jednoj? To ne znam, eto vidiš. Sad si me zatekla. Stvarno ne znam. Priješ da mi kažeš ti onda? Jel hoćeš da ti kažem? Govori sliko! Pa stvarno ne znam ovo, evo vidiš, ne znam i u kojoj emisiji, ne znam kada, ali eto čujem sad o tebe. To mi je nešto bilo skoro. A kaži mi, ko je zadužen da ti javlja kada mediji pišu o tebi, kada izađe možda neki trač? Je li te to porodica pozove, kaže Ljubo si video ili... Nije niko zadužen za to, ali naravno moja majka je update-ovana. Ona uvijek ima, ono što kaže, poslednji firmer. Mama, inače... pošto ona, jel, svako jutro ustaje i ide na posao i uvijek prođe pored trafike i uvijek uzima novine i naravno žena koja radi na trafici to vjerojatno lista čim stigne i ona uvijek kad naravno negde nađe nešto u meni ona mami kaže i mama kupi novine. E onda mama lepo to slika i onda sačeka se sin probudi i ona kaže ako je nešto strašno ona me pozove šta radiš, kako si da vidi kako sam raspoložen. I onda ako sam ja taj dan super raspoložen, pa dobro, nemoj da se nerviraš, ima znaš nešto. Kao, izašlo je tim i tim novinama, kao dobro, okej, ajde, slikaj mi, onda mi mama, ili mi odmah pošalje, ako nije ništa strašno, ona mi odmah na Viber pošalje uslikano, tako da sam preko mame sam inače informisan, jer ja novine stvarno ne kupujem. Ranije sam ponekad kupovao, sad me nešto iskreno i ne interesuje, pogotovo što znam kako to funkcioniše u tom sam svetu, i onda znam da
da 90% toga što se piše to su sve izmišljene teme, izmišljeni likovi. I... A da li ti na početku karijere kada si bio, da li ti je prijalo da pišu bilo šta? Ali iskreno da nam kažeš, svi znamo koliko je marketing bitan u vašem poslu, da li si bio u fazonu, ma samo pišite, stavite što bolju sliku, ili zaista nisi želao da se pojavljuješ u nekim novinama ili emisijama koje nisu imale neki pozitivan uticaj na tvoju karijeru? Pa znaš šta, mislim da nikome od nas ne prija da se piše bilo šta. Ali, o, zvonimo. Ajde vidimo ko zove. Pa vratno moja majka, ko bi drugi zvao? Nije. Moj menadžer. E, u emisiji sam uživo, zvaću te čim završim, ajde. Inače, šta sam se počeo ti pričam? Da li sam na početku da, karijere? Da. Ne volimo mi da se piše bilo šta, niko od nas to ne voli. Ja sam siguran. Siguran sam, ne voli niko da pročita bilo šta. Naravno, ko voli da pročita negativno o sebi, to je čista laž. Ali se slažeš onda da neki ljudi zaista onda nemaju povoda da budu u medijima? Da li je dovoljno razlog zato što se neko skinuo, zato što je u vezi sa nekim, da budu u medijima? Pa vidiš da ljudima, prosto ljudima je interesantno, ljudi to kupuju. Ja nisam neko ko to kupuje, koga to interesuje, ali vjerojatno ima mnogo njih koji jednostavno interesuje da gledaju, da to čita, da pogledaju sliku, da vide tu priču šta god i da je to istina ili nije istina, to ljudi prosto interesuje i kupuju. Da ne kupuju i onda se ne bi ni ovi ljudi vjerojatno ne bi imali povod onda da se skidaju. Tako da, sigurno da... E sad, naravno, Bojim postoji se, ono izvini, da je... Bojim se, izvini, morate prekida pojice da moji snimatelj ne obari tvoju jelku. Ti ćeš da je raskitiš za čas. Hvala ti. Znaš šta, ali svakako svaki vid reklame jeste reklama. Sad, da li ona negativna, pozitivna, ljudi su videli tvoje ime i prezime i gde god da se pojaviš, on zna ko si. Prosto, što kažu da imaš lepu sliku, to je istina. Da, to je svakako da je ova reklama. E sad mi se svi trudimo da reklama bude pozitivna, ali je prosto nemoguće jer ljudi, mislim, naš je tako nekako narod čudan da većina se hrani se kad se nekome nešto loše desi, hrani se time i onda svi nekako, mislim, da jedva čekaju da vide nešto loše. Kad je nešto dobro, kao, aj dobro, kao je snimio novu pesmu ili to mu je već dosadno, kao daj da vidim da li ga neko tuko ili je nekog zgazio, jer to je bitno. Tako da čudan smo neki narod. Ja moram sad malo da čitam pitanja sa interneta. Mnogi će da kažu, Bože, voditeljka, kakva pitanja postavlja. Evo, prvo su nas pitali da li si izuva kod tebe u stanu. Ja se nisam izuvala, zato što imam lepe cipale. Izuva se u stanu. Da li si ti čistunac, ono da sve mora da bude na mesto? Jesam, čistunac sam i stalno nešto briskam, čistim. Ja, inače, kad spremam klopu, kako sam nešto iskoristio i nisam spustio sudoperu, nego dok se ovo krčka, ja sam brzo to oprao i osložio već. Tako da inače... To znači da aljkave devojke ne dolaze u obzir, da? Nikako. Ne volim kad neko ostavlja stvari za sobom, da se nije na svom mestu, da tu me užasno nervira. Tako da ako mi se to u startu ne sviđa, ako to ne može da se ispravi, to nema razgovora. A koji od kućnih poslova najmanje voliš? Da kažeš, jao, ako može ovo stalno mama ili sestra da odradi? Šta izbegavaš? Pa ne znam, nekako, valjda sam vremenom navikao. Ranije, na primjer, me je užasno mrzelo da usisavam ili da to mi je onako malo dosadno sad ideš i usisavaš, ali eto, ne znam, ovo da sređem kuhinju, da sređem WC, to mi je, na primjer, okej, to me ne smara me, ali eto, to usisavanje mi ranije bilo malo naporno, a valjda ti vremenom to uđe u rutinu, pa onda prosto radiš to po navici. I evo, za sam kraj, brza pitanja. Poslednji poljubac u kakvom sećanju je ostao? Poslednji poljubac? Pa uvek u lepom. Ne ljubim se ako poljubac ne valja. Ali ako si prvi put poljubio tu devojku, ali tu ujedno i poslednji? A pa dobro, nije bio prvi put. Znači, vraćaš se na mesto zločina. Vraćam se na mesto zločina, znači da je dobro. Kada si poslednji put sa nekom devojkom ovde ležao i uživao u nekom romantičnom filmu, šta sve radiš da bi usvojio devojku? Sad ne mogu da ti otkrijem to. To je već nešto privatno, neću da ti otkrivam kad sam ovde poslednji put ležao. Filmove gledam često, u društvu ili bez društva. A šta si me drugo pitala? Kada... Šta si se u stanju da uradiš da osvojiš neku devojku? A to je da kažem nešto najluđe. Sve sam u stanju da uradim, ništa mi nije teško. Da napravim, pravio sam stvarno mnogo iznenađenja.
Inače sam romantik, tako da je i meni prijadan da nekome priredim nešto što će nekoga da obraduje. Po meni najlepše je kad ti nešto napraviš, sve to okej, okay, ali kad nekog dovediš, kad vidiš njegov izraz lica. Prosto kad vidiš oduševljenje, mislim da je to najskuplje od svega. To je nešto što mi najviše prija. Prosto obožavam da vidim kad nekog iznenadim, da vidim da je srećan. To mi je hrana za dušu. Evo ovdje imaš pozdrave iz Kosovske Mitrovice. Pitaju kada ćeš doći u Kosovsku Mitrovicu. Ah, Kosovska Mitrovica, pa ne znam, nadam se uskoro. Pitaju me, inače svaki dan dobijam poruke, kada ćeš da dođeš u Bosnu, kada ćeš da dođeš u, ne znam, u ovaj grad, u Zaječaru, iz svih živih gradova. Kad god uđemo i upalimo neki, pustimo neki live, svi živi gradovi se spomenu u live-u i svaki put ne mogu da dam tačan odgovor, ali se uvijek desi tokom godine da se negde pojavim jednom ili više puta. Uglavnom obiđemo sve gradove i više zemalja obilazimo tokom godine, tako da samo treba prosto ljudi da prate kad mi postavimo na Facebooku, pošto ne možemo jednostavno svakom da javljamo gde smo. Postavimo mi svi, stavljamo, većina stavlja na status uvek na mreže kad gde gostuje, tako A da hvala Bogu, aktivan si na hvala Bogu Instagramu. aktivan sam, konstantno sam online. 24 sata, šta ljuba sprema, gde izlazi, šta Ljudi peva? mogu da vide po ceo dan šta ja radim. Tako da uvijek mogu da znaju gde pevam. Evo traže neki vic. Ja uvijek tražem neki vic. Jao, čuo sam jedan... Izvinjavam se pripadnicima romske nacionalne manjine. Kaže, šta radi ciga u ormaru? Smrdi u pizdu. Ovdje treba dire pit. To sam juče ili prekjuče čuo i mnogo sam se smeo. A šta radi, kaže, šta radi na olimpijskim igrama? Smrdi za medalju. Eto, to mi je juče palo na pamet, pa sam se eto ja slatko i smeo. I kaže mi gde ti je Dinča. Dinča je negde po gradu i treba da dođe posle. I da li su vam dosadila više pitanja, da li ste vas dvojica u vezi i Pa, znaš šta, u početku smo jedan i drugi umirali od smeha, bilo nam je stvarno smešno. Pošto nas dvojica uvijek imali smo tako neka druženja i sa devojkama. I kako su kad to god zajednička izlazimo, druženja sa devojkama? uvijek smo u ženskom društvu i uvijek tu je neko sa nekim i tako dalje. Prosto smo se, prvo smo se smeli, e onda se to naravno vremenom, kako su ljudi to, neko je naravno shvatio, vidio da je to šala i da je to bila čista fora. E onda su novinari jedni su počeli već da šire, to je malo bilo bez veze. E onda već posle petog puta, posle nekog naslova, onda sam se malo bio i iznervirao. Bilo mi je bez veze zato što su se, naravno oni koji se hrane tom zlom energijom, su se našli tu pametni pa su to prihvatili zdravo za gotovo, pa kao on je gej. I ne znam, tako nešto što je potpuno smešno i apsurdno, ali naravno kogod nas poznaje i kogod je malo pratio šta mi radimo i u kakvom smo društvu i sa kim, mogo je da za čas sazna da je to nikako nije moguće. I da su to isključivo žene. Žene i žene. Pitaju te kako ti se dopada nova Aleksandrina pesma? Fenomenalna je. Fenomenalna je i konačno opet je snimila nešto drugačije, nešto što nismo davno čuli, pošto svi snimamo neke ultra brze pesme i snimamo te neke, kako bi to novokomponovane, da samo da je što brže i da je klubski, a ona je totalno sad dala nešto drugačije i nešto novo i mislim da je to pun pogodak. I koja je, po tvojom mišljenju, pesma trenutno najveći hit? Voliš li me kad sam mrtav pijan? Mislim da je to definitivno najveći hit, jer gde god da je pevam, ljudi kad čuju oni uvod, već vrište. Ljubo, ja bih ti se zahvalila na ovom intervju. Hvala tebi. Vidimo se nekom drugom prilikom kada stignemo da vidimo kako ti to spremaš. I da nam daš Dogovorili smo neki se. recept, da. Dogovorili smo se, evo sledeći put ćete doći malo ranije. Kad ja, pošto ja uveče izbegavam da jedem, ne spremam, ako jedem, to je neko voće,
Tako da sledeći put morate dođete malo ranije pa ćemo da spremamo nešto lepo. Jel može za sam kraj da ti ja prepustim mikrofon i da mu otpevaš deo tvoje nove pesme? Naravno da može. Izvolite. Hvala. Pijem da zaboravim tvoje oči plave, ali kad se otreznim ne izlaziš iz glave. Pijem da zaboravim sve u vezi tebe, da ću tako da te prebolim, uzalud ja lažem samog sebe. Ljudi, hvala vam što ste bili tu i gledajte nas i sljedeći put. Jec i ja mašemo. Ćao, ćao. Ćao.